Evo, to je taj prepoznatljiv osmeh, dakle osmeh koji ne skidate sa lica. Ova divna, pozitivna žena Goca Lazarević koju smo zatekli večeras ovdje na ovoj divnoj manifestaciji povodom održavanja, da kažemo, održavanja te stare, tradicionalne, starogradske dobre muzike. A jeste, ali je ovo tematski Šabac, predstava i koncert. Odnosi se na, što se tiče tog, narator govori o Šapcu i njegovom razvoju od srednjeg veka pa do sada i o muzici od Cicvarića do današnjeg vremena, zato što Cicvarići jedna porodica koja je vekovima romska porodica, koja je prenosila s kolena na koleno te mačvanske i šabačke pesme. Jeste. I mi večeras održavamo taj, ajde kažem, ne znam da li da nazovem musical ili je koncert ili je nešto tako u ovom divnom pozorištu Zvezdara teatru. Ja sam pevala Zakarove, ne mogu da kažem obrade, nego to su pesme koje su svirali Cicvarići. Dobro. A Svilen konac, na koje je tekst napisao Zahar. Jeste. I Svirite mi marš na Drinu, na koju je tekst napisao takođe Zahar. Ima par verzija, ali verzija koju peva Goca Lazarević je ova koju sam ja pevala večeras. I Zahar je jedan od ljudi koji su napisali nekoliko pesama o Šapcu, on je Lozničani. Jeste. I o tom mačvanskom kraju. Naravno, on je napisao more divnih pesama, ali baš neću o njemu, šalim se. Bravo. Dobro, ovom, to će kao na neki način zagrevanje za ono što sledi na jesen, a to je onih jubilarnih 50 zlatnih koje ćemo da slavimo i da pevamo sve one vaše čuvene hitove, znači one stare. Pevaćemo, to će biti turneja po srpskim gradovima, počinje 10. oktobra u Nišu, Domu vojske, a sljedeće 24. oktobra u Čačku, u Domu kulture. Znači, to radi moj producentski tim na čelu sa Jelenom Vlaković i Vojnom Pavlovićem. Meni je to mnogo važno da nije Vojčeta koji me neprekidno tera i gura i ajde i kaže ti si mlada duhom i ti pevaš, kaže zašto ja tebe volim? Ja kažem, što si reko navalio toliko? A on kaže, zato što ti pevaš sa radošću. Još uvek ti nije napustila radost. A to je mnogo teško. Znate, kad pevate 50 i više godina, da imate radost i da ne pređu u onu surovu rutinu pevanja. To će biti koncerti koji su namenjeni, koji pravimo zbog vas, dragi moji, koji me pratite decenima. Naravno, dobro došli, ja bih volila da dobudu sve mladi. Ali za, znači, karte, ono što je važno, karte možete kupiti online na sajtu Tickets RS, ali ako to ne možete se snađete, pitajte vaše mlađe, ja uvek od nojezom ja uvotim za rukav, mislim moja deca neće, oni kaže, ja mama što si dosadna, ali uvek se nađe neko ko neće to da vam kaže, ali ako vam ipak to kaže, onda mene se obratite na Instagramu, Goca Lazarević i moj tim i ja ćemo vam pomoći kako da dođete do karata koje su veoma pristupačne, da ne kažem jeftine, ne zato što mi ne valjamo, nego zato što znam da vam vaš budžet nije baš veliki, a mi želimo da vam prikažemo pravi koncert i to uz pratnju orkestra Zorana Dmitrovića, moga zemljaka iz Gornjeg Milanovca, braće Dmitrovića. Orkestar braća Dmitrović iz Gornjeg Milanovca. Bravo, Goca. To je moj zemljak koji se pridružuje nama. A ostalo ćemo da vidimo slučaj do slučaja, imaću i prateće vokale i goste i tako dalje. Niste još počuli ko će biti gosti na koncertu? Ili će biti svaki različito? U svakom različit. Da. A dobro. Šta mislite, da li ćete nadmašiti Aleksandru Prijović po broju koncerta? Ja, molim vas. Sad sa ovom turnejom, ne govorimo o prethodnima. Dobro, ajde, ne. Mislim, to su stvari koje se ne mogu porediti. Ona je mlada, ona je popularna, komercijalna i tako dalje. Bila sam i ja popularna. To je neko vreme od pre 30 godina ili 40 godina. Ovo je nešto drugo. Ja sada predstavljam vama, dragi moji, pesme koje su evergreen, a imala sam sreću da ih ja otpevam. Ja pevam drugu himnu, ja pevam Svilen konac. To je nešto potpuno drugo. Ja želim da vam otpevam pored tih
poznatih, dobro poznatih pesama mojih i one koje su bile, da kažem, B4, B5, koje nismo imali stigli, te će sada, znate, na solističke koncerte dolaze ljudi koji baš vole vas. Jeste. I vaše, moje pesme, znači nevezano da li ta pesma komercijalna ili nije. Ako ne možete, ako neće niko da vam pomogne, obratite se meni u porukama na Instagram i moja ekipa i ja ćemo vam pomoći kako da nabavite te karte. Samo je bitno da vi koji ste me podržavali tolike decenije, evo, zajedno sa mojim komšijom Kebom. Evo, kako je vaše mišljenje o Draganu Kojiću Kebi? Dragan Kojić Keba, iz svakog ćoška vreba. Evo i sada, ne da mi da uradim intervju, evo ga vreba. Zbog toga eto ti. Dragane, eto ti. Bravo, sjajno. Ajde. 6. septembra Breskvica pravi koncert na Tašmajdanu, to je uoči vašeg koncerta Breskvica. Da li ćete ići? Pa ja ni ne znam tu Breskvicu, znam samo da je trebalo da ide na Euroviziju. Mene, kako da vam kažem, ne petljam se, ja ne mogu ni sebe da ispratim, a ne Breskvicu, Jabuku, Krušku i ostale mlade, ima ih mnogo, milioni, nek su živi, zdravi, nek idu svojim putem, ja idem svojim. Odlično, morate na bivu, hvala. Ajde, čao.